Tvoj brat je Hamzi razbio skupocijeni iPhone i još ga pretukao. Jer vidim da Nedim ne raste u normalnim uslovima. Dobit će opomenu pred isključenje zbog ovoga. Šta ima? Možda vidi šta ima. Vi da spravate biftek, kaže, nije dovoljno pečen. Kakav će biti tarte, reš? Čiza, trebao bi mi iPhone. 2000. Ma daj. Samo za raj. Šta doma? Šta doma? Šta je? I odakle ti 20 neopravdanih? Moja stvar. Ma kako bolam tvoja stvar? Tako ti je to kad imaš brate. A što se ti majke ti pokrila? Imam krive noge i klempave uši. Gospodine Mjelić. Se mi znamo? Ja sam Nedmova sestra. Si kupila? Htjela bih vas zamoliti da ako možete da sačekate da iza nove godine. Što čekam? Jer sad vremena je biftek, jel Davore? Gdje su mi stvari? Ko ti je dao? Vrat mi stvari. Ko ti je dao? Vrat mi stvari. Ko ti je dao? I nismo rasli na grani, nego u ratu. Za razliku od nekih. Ali mogli bi se nešto dogovoriti, a? Slušaj, Smrad. Kaže jednom svom debilu da ako mi još jednom takne brata, tražit ćeš ga kukom po miljacki. Kako sam se dosta do bratu brinula sama, mogu i oca.